Samo ja da se namjestim fino. Evo, Boki, jel može, jel smo spremni? Spremni smo. Idemo, znate već kad ja sjednem u ovu stolicu koja je priča, znate da je vrijeme za našeg prvog gosta. Vi znate da ja volim pričamo o energiji. Energija je nekako pokretač dosta toga, ali i pored te neke energije, ovo čulo mirisa je nekako to koje ja volim da radi. Ja ne volim, više volim da mi kažeš lijepo mirišeš nego lijepo si. Znači, to mi je nekako najbitniji dio svega. Ovo je jedan poseban čovjek, ovo je čovjek parfem. Čovjek koji to radi na jedan poseban način, od komentara do toga da nam je zaslijepio trenutno studio ovim dobrim parfemom koji nosi, koji će nam otkriti možda šta je u pitanju ili ipak to tajna nekih velikih majstora. Svakako majstor u tome je da nam objasni šta treba, šta ne treba, šta nam odgovara i nada sve čovjek koji miriše. Viktor Mihajlov je sa mnom u studio ovoga popodneva, sada skoro već. Meni je veliko zadovoljstvo što imam priliku uopšte da ugostim ovoga čovjeka. Čovjek parfem sa nama u studio, pa vi vidite kako ćete. A znajte da ja najviše od svega volim da mirišem. Dobar dan i dobro mi došli. Anđela, kakav uvod. Drago mi da pričam s tobom i da imam priliku da pričam s tobom publikom. Zadovoljstvo je moje i da naši dragi gledalci, ako već nisu upoznati, ja sigurna sam da jesu sa tvojim likom i dijelom, ono, ja bi te prije svega pitala kako si. Fantastično se osjećam. Juče sam kupio svoj omiljeni parfem koji trenutno nosim. Kad se poklopi to da nađeš parfem koji voliš, a ja se trudim da pomognem ljudima, ne da nose ono što je popularno, nego ono što... Eto, što se kaže u narodu, što ih radi. Absolutno. Da te pokrene, da ti daje neku super moć. E, to je pravi parfem. I tako se bira parfem. A sad, to što je popularno, nekako čini mi se s tim parfemom da upadneš u masu i da onda to nije interesantno. Ali kad staviš parfem koji ti daje moć, pa viš, ne možeš energiju svoju da suzdržiš kao ja trenutno. Ja ti moram reći da je meni to jedna od omiljenih tema. Stvarno, baš smo, kad smo vodili naš razgovor pa smo razgovarali o tome koliko je meni to bitno. Ja smatram da je parfem zaštitnički znak i da nekako nosi za sobom toliko lijepih stvari od uspomena do nekog lijepog osjećaja. Do možda i ne tako lijepih uspomena. Tipa Dior sa vaš sigurno 90% riba nego ti je kao. Kažu, gledala sam neđe na TikToku, baš mim da je to kao parfem varalica. Pa dobro, da, ali uglavnom, kao i bilo koji popularni parfem, velika je šansa da mirišeš kao njen bivši, ako govorimo o muškarcima, odnosno žena, isto kada nosi popularni parfem, to možda bude okarakterisano negativno na kraju, jer pošto je bio bivši, znači sigurno nešto nije okej. I onda te to, a pošto je miris takva stvar koja ti se bez ikakve obrade urezuje u dugoročno pamćenje. Kao reći, samo muzika i miris se toliko jako mogu urezati, ti onda ne možeš to zaboraviš. Tako da možeš da ostiš parfem od devojke od pre 10 godina, dečka pre 10 godina i pošto je bivši, znači nešto nije bilo dobro, odmah imaš negativnu asocijaciju i ćao. Zato se trudim da pomognem ljudima svojim radom, da ih postaknem da nađu nešto unikatno za sebe. Eto, da budu manje šanse da mirišu na bivšeg i onda da imaju veće šanse da se bolje upoznaju sa osobom koja mi se sviđa. Jako je važno također, svaki miris je takav i toliko je bitan. Ti si rekla više voliš da ti neko pohvali parfem nego izgled. A znaš zašto? Čulo mirisa, jedino čulo malo pre sam spomenuo, koje je direktno, znači bez obrade u kičmenu možda ide direktno u mozak. I direktno se urezuje. I mnogo je bitnije dok recimo čulo dodira, čulo vida, jel i tako dalje, sve prolazi neku tvoju obradu u kičmenoj moždini. Tako da je mnogo važnije kako mirišeš nego kako izgledaš. Wow, koliko to ima, to je isto kao ono, može usko biti povezano sa energijom, ono, zračiš, znači ne moraš ne biti najljepša, ne najjača osoba na svijetu, ali nekako zračiš. Ali, Anđela, čekaj, pazi ovako sada, ti imaš moć da nekoga dodirneš, a da ga ne pipneš, da ne progovoriš ništa. Samo na osnovu tvoje aure i tvog parfema. I povezano je sa energijom, ali pogledaj koliko je to moćna stvar. Znači, ja sam to počeo malo da posmatram kao sredstvo komunikacije. Kako se osjećaš, kako želiš da se osjećaš i tako da je. Sve to možeš kroz parfem da probudiš i da komuniciš opet. U muško-ženskim odnosima, to je broj jedan. Ako neko ne vodi računa o tome, a kao ide u izlazak, ne znam, da se upozna ili ide na, ne znam, dogovoreni dejt, a ne vodi računa koji parfem nosi, mislim, to je meni pola propalo. Imao sam situacije da izađem s devojkom da miriše totalno, ne znam, bez veze, kao da se, ne znam, gubi me tu. Kako ne isto, mislim, baš smo se našli na sredinu, nas zove, nego mene interesuje
Kako je ta priča krenula? Ovo je nešto što si ti razradio i kao biznis i kao neku svrhu donekle. U svrhe sve druge koje gajiš kod sebe kao ličnosti. Tako da, baš me interesuje, jel postoji neka anegdota iza početka tvoje priče? Pa mogu da je skratim. Poprilično je zanimljiva i dugačka. Tema je to da u jednom trenutku ja sam bio u rock bandu. Nastupao sam, svirao sam solo gitaru i svirali smo Exit Rock. Što znači da je bilo dosta devojaka kad smo nastupali. I nisam nikad morao da se trudim toliko oko devojaka, nego su uglavnom devojke dolazile i jurile nas, da ne mi njih. U nekom momentu pevač i ja smo se posveđali i onda se taj bend raspao. I onda šta se desilo, onda sam morao da vodim računa o tome, ne mogu više da budem ono, Metallica, razumeš, da se oblačim kao Metallica i da očekujem da bez, ajde kažemo, tih nastupa i tako dalje, da mi devojke prilaze. Onda sam počeo da vodim računa kako se oblačim, da ima neki YouTube kanali, kažu ti kako se podvrne rukav, kako se bira kajš u odnosu na cipele da se slažu, znaš, one osnovne stvari. Vama ženama je to urođeno. Nama, muškarcima, to mora da se objasni dodatno. I ja sam krenuo to da učim i taj batica jednom izbacio i kaže, treba vam minimum dva parfema da imate, jedan klip. Ja kliknem, pošto ga religiozno pratim, što se razmišljam, dva parfema. To ti je kao da ja sad tebi kažem, treba ti sapun za ruke za prepodne i sapun za ruke za poslepodne. Mislim, koja je poenta? Uopšte mi nije imalo smisla da kaže, znate kako, ne možete da idete u dresu na svadbu i ne možete u odelu da idete na utakmicu, znači treba da prilagodite parfem. Ja rekao, dobro, ajde, ima smisla i počinja da pratim na YouTube-u to. Međutim, ukratko, posle mi izađe neki drugi batica koji je uzeo i rekao, ljudi, ovo su top 10 najboljih parfema na koje devojke reaguju. Pa to mi reci, zbog toga, znaš, to mi treba, pusti mi sad lepo. Hoću, mene zanima šta to budi u devojkama, to ti kaže da, ne znam, da seksi mirišeš, a ne lepo mirišeš, to mene zanima. Znači, treba mi ono što prelazi preko te okej mirišeš, ocene. I onda je rekao, ljudi, ovo je taj jedan parfem i pokazao, i ako vidite, znači ja imam 10 ovih parfema, taj lik na YouTube-u, 10 kutije je pokazao. Ja stvarno volim ovaj parfem i svaki put kad ga stavim devojke komentarišu. Ja rekao, čovječe, možda bih mogao da odem sa drugaricom do parfimerije da probamo. Ja joj dam bloter i ono nas lepo, pritom je dugačko ime i tako dalje, znači jedan sam ga našao u parfimeriji, dam joj ovako bloter i ona okrene ovako očima i kaže, oj da kupiš. To je to, znači ima nešto, pazi, ja sam mislio da ovaj batica plaćam, kao dali sam mu 10 parfema i tako dalje, ima nešto. Ja počnem da istražujem koja je razlika između tih parfema koji su lepo mirišeš, i tih koji, ono, pojela bih te, mirišeš, tako. I krenem da istražujem to i onda sam došao do toga da sam postao opsednut, da po ceo dan čitam, pošto postoje određeni mirisni akordi, određene mirisne note koje izazivaju takve reakcije i neke koje su prosto namenjene da pristojno i lepo mirišeš, kao recimo parfemi za posao. Ne bi bilo pristojno da čovek miriše, ali kažemo, jestivo na poslu, me razumeš, pogotovo ako radi u kancelariji i tako dalje. I onda, znaš, ima iš takvih parfema, ali mene su ovi zanimali. Ja sam počeo da istražujem, tu nekom trenutku odlučim, pošto sam dobio od dosta ljudi nekih uzoraka parfema iz Amerike koje nisam mogao da im platim, bukvalno kao hvala vam ljudi na donaciji. Videli su da se neki klinac interesuje sa Balkana, dali su mi te uzorke i ja rekao, ja moram da vratim ovu dobru energiju nekako, tako što ću da uzem da otvorim YouTube kanal, da pričam za one koji nemaju sreće da dobiju te uzorke i da prepričam moje utiske u tim parfemima. U nekom momentu ja sam krenuo to da delim i eto, krenulo da se množi. Sad, dosta ljudi mi je reklo, jesi normalan u Srbiji da pričaš o parfemima? To uopšte nije interesantno, ovde ljudi ne znaju, ne znam, da stave dezodorans kako treba. Ti ćeš da pričaš o parfemima od 200-300 evra. Ali ja nisam mogu to da zaustavim u sebi. I evo, kasnije, onda sam, eto, u studije malo snimao, to malo sam išao na studiju i onda sam shvatio, čoveč, u nekom momentu, ovo je moj poziv. I eto, toliko ljudi se okupilo. Toliko ljudi, također pratilaca, ljudi koji, kao što si ti spomenuo, religiozno praćenje, tako i postoji to za tebe, ljudi koji te kako vjeruju ti. Ja mislim da je to nekako jako važna stvar, kao možemo i trebamo te nazvati influencerom, ali influencing je za mene, ovo je za mene influencing. Znači, ne da mi ti reklamiraš Niveu, a ne bi stavio Niveu u životu na lice, nego da mi pričaš neku priču koja nas dovodi do ovoga što je zaista važno. E sad, ovo je kultura koju ja religiozno pratim i mnogo volim. Super je što u Beogradu sada i tekako ima dosta parfimerija u kojima se i prodaju neki parfemi koji ne mogu baš da se ne bave tako lagano, a da nije Jasmin parfimerija ili sada ne reklamiramo ovdje nekakve parfimerije bez potrebe. Malo onako upgrade-ovana priča. A ja mislim da ti se priča za parfeme upgrade-uje kad ti time kreneš da se baviš. Znaš, kao, napraviš taj neki istančan ukus, ajde tako da kažem, ukus ti se mijenje. Sad, ja kad sam bila mlađa,
Ono, imala sam fazu sa Versace Crystal Noirom, jer mislim, ko nije? Dobro. Ko nije, ali to je kao, pričamo o srednjoj školi. Dobro, dobro, okej. Opraštam mi se srednjoj školi. Znači, opraštam mi se srednja škola. Onda je moj kao signature bio, taj neki potpis je bio Carolina Herrera 212 VIP. I naravno, bila je jako bitna stvar. Moja keva kupi parfeme sebi i to se šteka, razumiješ, u krevet, da se to ne bi trošilo puno, ali ja sam uvijek nalazila načine kako ću ja da se namirišem prije nego što izađem. Bilo je tu razlih neki, ono, ima ljudi koji koristi dan danas onaj bu moment iz Lilija i nemam pojma ni ja, nešto što ti osjećaš. Bu. Ode bu ili bo, kako se zove to? Pa treba da bude bu, ali slatko je ovo bu. Razumiješ, to je ta priča. I onda kako mi se mijenja ukus, razvila sam taj neki moment da mi se sviđaju neki posebni parfemi o kojima ćemo pričati. I sad ovaj moment me zanima. Postoje ljudi koji furaju Tom Ford. Ja ga ne bi furala nikad. Ne zato što je to loš parfem, baš suprotno. I toliko ima vrsta, da li je onaj velvet, da li je peachy, ono, da li je ovo, da li je ono. Postoje neki ljudi kojima Tom Ford stoji kao da je krojen i za njihov znoj. Ali bukvalno. E sad, dala sam Tom Ford kao primjer. Koliko je važno. Ja kada sam bila na Azurnoj obali preprošle godine, ušla sam u jednu prodavnicu koja pravi parfeme po, uzimaju ti, znači, bukvalno tvoj, nebitno, da li znoj, kapljicu, šta god nema, ili ti uzimaju samo brisa kože i po tome prave parfem prema tvojoj koži. Ono što isto jako interesantno, ja sad previše priča nabacujem, ali sve se to vrti u jedno pitanje. Jako interesantno to koliko možda taj neki određeni parfem, Tom Ford, na meni će da stoji potpuno drugačije nego na nekome drugome. E sad, moje pitanje okvirno za sve ovo što sam ja sad izblabetala jeste koliko je važno na svojoj koži nositi nešto što je za tvoju kožu i za tebe. Imam dva pitanja za tebe. Za mene? Ajde. Jel voliš Tom Ford? Da nosiš? Ne da nosim, volim da nekome drugom. Da li pušiš? Ne. E, vidiš, to je poenta. Tom Fordovi parfemi, ja sam primetio, fantastično stoje pušačima. Nevjerovatno. E sad, zašto? Zato što su svi začinjeni jaki. Tom Ford možda ima 2-3 blaga parfema, svi su začinjeni jaki. E sad, naša koža jeste organ koja luči toksine, naravno, koje mi unosimo u sebe. Najviše, znači, na mnogo načina, ali naša koža najviše to luči. Sad, svačije životne navike se izražavaju kroz kožu. Znači, ako neko jede previše slatko, recimo, ja sam u jednom trenutku proizvodio pojačivač parfema, sad ću ponovo to da nastavim da radim. I sad, znači, to naneseš na kožu i on ti pojača miris kože. Ako hoćeš da pojača parfem, staviš parfem preko toga. E sad, što ću ti kažem? U ispitnom roku, otkidao sam se od slatkiša. Znači, ono, od stresa i svega, meni su slatkiši, ne pijem kafu, ne pušim, ali slatkiši, ono, raskidam. I sad, šta se dešava? Dešava se to da ja stavljam taj pojačivač i da ja osjećam da mi miriše koža na Nutelu. Znači, toliko sam unosio to u sebe da naša koža... Ozbiljno ti kažem, ja sad, čekaj bre, kakav je ovo parfem sa Nutelom, nemam parfem sa Nutelom, skontam sam stavio taj pojačivač. To ti samo govori koliko tvoje životne navike se održavaju na koži. E sad, kada pušači unose te toksine, šta ti ja znam, njihova koža onda već ima, ajde da kažemo, karakterni miris nego neko ko je vegetarijanac, na primjer, razumeš? E, i onda na taj način Tom Fordovi začinjeni parfemi sa već tim fantastično mirišu. Moj drugar, advokat, ne znam, znači non stop puši cigarete, on kad stavi Tom Fordov parfem, recimo Tom Ford Noir, obično ne crni, naježim se koliko dobro miriše na meni, totalno bez karaktera. Ja sam probala. Ima stvarno jedna moja prijateljica, ona interesantno puši i uvijek fura crno. Uvijek fura crno, znači nosi crnu boju, možda i to ima nekakve veze. Ko će ti ga znat više? Da li je po tom nekom senzibilitetu? I što ti kažeš, koža. Jednostavno kad uđe u prostoriju, ali to mi je predivno, zato to je možda jedan od razloga zašto najviše volim parfeme. Volim bre kad uđe neko, ne moram da ga vidim. Ja znam da je ušao. Znači, kako si se ti upoznao sa time, šta je to na tebi dobro? Pa eto, putem pogrešaka i testiranja, znači vidim, probam, testiram i ja sam shvatio da postoje pravila. Recimo, za opet devojke koje se hrane zdravo i tako dalje, recimo opet preporučujem blaže parfeme. Nebitno je sad koliko su intenzivni u smislu jačine, samo da je to, ne znam, cvetno, morsko, eto, čak može i voćno, ali sad ona začinjena kategorija opet ja bih preporučio za nekog drugog. Tako da, testirao sam. Prosto i to preporučujem publici. Ljudi, testirajte. Znači, to je najbolja stvar i to stalno ponavljam na gostovanjima. Znači, posmatrajte parfem kao odeću. Ne znam sad, da, znači vidi ovako. Ideš sad Knez Mihajlovom i vidiš kroz butik, recimo, neki komad odeće koji ti se dopada. To ti je kao kad odeš u parfimeriju i sad prsneš na onaj papirić, to se zove bloter. Pomirišeš.
Ako ti se to inicijalno dopada sa blotera, to ti je to da li ti se inicijalno dopada u izlogu. Ako ti se dopada, šta je sledeći korak? Šta radiš? Uđeš u, u butik i probaš svoj broj, jel tako? Ideš u garderobu i testiraš. Kod parfema to ti je testiranje na svoj koži. Vidi, može se tebi inicijalno dopada ideja tog parfema. Gomilu, recimo, devojaka mi kaže, žali se, na moj drugarici fantastično miriše, na meni katastrofa. Znači, probaj na sebi. I uzmi, i to, mislim, moja preporuka je između 6-7 puta. Sad to malo može da bude zeznuto, jer kad ulaziš stalno u istu parfimeriju, pa onda prodavačice te malo gledaju, znaš, kao na snajperskom nišanu, kao, ja, jel hoće da ukrade tester ili neće. Ali, bez obzira, znači, testirajte parfum nekoliko puta. I na kraju, kao i sa garderobom, probaš, vidiš da li ti se dopada, odopada ti se, super, kupujem. Tako i parfem, znači, pusti ga i nosi ga tokom dana, nosi ga tokom noći i onda vidi kako se razvija na tvojoj koži. Neki parfemi nisu za tokom dana. Tom Ford Noir. Primjer radi sa suga su godine. Nisu tokom dana. Pa, još da misli, uđeš u gradski prevoz lupam sa Tom Fordom na 40 stepeni, pa mislim to je... Nepristojno je. Jest, nepristojno, jest, kao, ne znam, neukusno je. Kao da daš detetu da nosi Rolex. U pravu si. Nema smisla. Preko dana zna se šta je dan, šta je noć, šta je ljeto, šta je zima. Jesu ta godišnja doba isto i tekako bitna? Mislim, meni jesu. Ja tako selektivno i biram parfeme. Zna se šta je za ljeto, zna se šta je za zimu. Zna se čak i šta je kad je kiša. Meni se nekako tako čini. Jeste, jeste. Pa da kažemo, ti tuplji, zaobljeni, puderasti parfemi, recimo, se mnogo bolje izražavaju sa naše kože kada je vlažnost vazduha veća, odnosno kad pada kiša, tako da nisi pogrešila sa time. Svakako je važno da se testira i opet, znaš šta je tu problem? Ja razumem publiku, pogotovo koja sad prvi put čuje za mene i tako dalje. Kad uđete u parfumeriju, tamo ima koliko? 200-300 parfema. Odakle da kreneš? Ti probaš 2-3 parfema, nos ti se zapuši, jel tako? Oni ti nude kafu, ali ne može to, pogotovo za nekog ko nije treniran nos. Yes. Ne može da mu pomogne toliko. On uzme, proba 2-3 komade i izađe. E pa tu služi moj YouTube kanal, Instagram, gde ja ljudima pomognem, vidi. Imaš 300 parfema, ali ajde sad, ovo su moje preporuke, ovih 5 su baš dobrih, probaj prvo njih, kreni od njih. E, tu ja pomažem ljudima, pa onda posle oni neka istražuju dalje. Ali to inicijalno sužavanje od tih 200-300 na ovih par komada, to je moj posao. Posao koji radiš maestralno i stvarno mi je nekako mnogo drago da nekako znam da postoji ta... Nekođe ja mogu da se informišem dalje jer vjerujem ja baš mnogo... Meni ovo, ako ćemo pričati o interesovanjima, ovo mi je jedno od najvećih, zato mi je baš velika čast što si ovdje. Ajmo da se okrenemo komercijalima, da pričamo o toj komercijali. Ja sam počela da imam strašan problem sa Bakaratom i sa Kirkeom. Ništa nemam protiv, nekome stvarno taj Kirke stoji brutalno i nekome je to potpis. Ne, isti taj Bakarat. Što je meni nažalost, jer ja sam taj Bakarat furala prije 4 godine, kad još nije bio mainstream. Međutim, dešava se baš da neki parfemi koje sam furala, neki, bukvalno 2 parfema su otišla tako mainstream i što mi ni ne smeta, to je samo moj znak da trebam da prestanem da ga koristim. I baš mi je furala sam ovaj Louis Vuitton ombre i zaustavio me čovjek na ulici i rekao, zašto svi mirišete isto? Ja se smorila, rekao, gospodine, izvinite, rekao, ja tvrdim da vi niste ni čuli za ovaj parfem. A ovo je taj Bakarat, rekao, nije. Rekao, samo je takva nota, ali rekao, okej, možda na meni miriše kao Bakarat. To sam isto i dalje krenula da istražujem u čemu se radi. Eto, ajde da pokomentarišemo šta znači manija za parfemom. Sjetit ćemo se davnih godina, prije to je bio neki 1 million. Sad sam htio se dotaknem toga. Mislim da je fenomenološki, pa ne znam, recimo 2006. godine Armani Kod je napravio prvi to ludilo. Tad se zvao Black Code, pa ga ljudi i dan danas tako pamte. Posle toga, 2008. je izašao 1 milion, ali mislim da se on kod nas tek primio oko 2010-2011. I stvarno ja seđam, pa to je moj prvi par. Ne mogu da uzmem i sad se pretvara, sad kao to je bez veze. U tom trenutku, ako nisi imao 1 milion, ideš u klub, što si izašao? Tako što si izašao. U bilu košulju bez 1 miliona. Kako se to mislio? I vidi, to stvarno jeste bilo tako. Zašto je to važno? Vidi. Iako sam ja protiv toga, ja se trudim ljudima da ponudim alternative, jer moja prva poruka na ovom YouTube kanalu je bila, ljudi, postoji više od 5 parfema u Srbiji, za muškarci i za žene. Ima još više, ali jako su važni ti inicijalni parfemi, sve ću ti objasniti zašto. Evo, sada je to Kirke. Važno je, jer vidi, većina ljudi nema vremena da se bavi toliko parfema. Ja sam jedan izuzetak koji uzme i koji je trošio dane i mesece i godine čitajući o parfema. Nema svako vremena. Kao recimo sad, ne znam,
postoji nešto što mi se desi na kolima, neki kvar, ja sad nemam vremena, sad ja znam, evo ti je, ne znam, karburator, ovo je, nego uzem i pitan nekoga ko je posvetio svoje vreme, tome nemam vremena da razmišljam. E sad, tako isto je ovo, ali neke osnovne stvari znam. Tako isto i sa ovim. Jako je važno da ti, da te nešto inicijalno zainteresuje, jer pazi, ima dosta ljudi dan danas, ne bi verovala, kojim uopšte parfeme nisu interesante. Jedna devojka mi je rekla, u totalno spontanu razgovoru, da misle da nositi parfeme tokom dana seljački. Kao parfemi se nose samo noću. Jako čudno, mislim, pogotovo u 2024. godine, kao to je za seljake, parfemi se nose seljaci. Ili kao to ljudi, nose ljudi koji se ne kupaju. Znači, ima i tih ljudi. Jako je važno da bude neki popularan parfem da te zainteresuje. Nisam znala postoje te percepcije, izvini, frapirala sam se sad. Ima ih. Zato ti kažem, važno da postojite neki parfem koji će da te zainteresuje. E sad, One Million je bila muška manija. E sad, ili recimo Crystal Noir od Versacija za žene. E sad, imamo fenomen sa Kirketom koji je planetarni hit posao zato što je unisex. I sad, to ti je kao One Million i za žene i za muškarce. Znači, ako je One Million se nosili samo muškarci, ono sad i žene i muškarci i stvarno ga ima na svakom ćošku. Okej, ima i njega, ali ima gomilu klonova. Sad svaki brend napravi neki svoj kirkeoid. Ne znam da li me razumeš. Svi hoće da uzmu novac od te popularnosti tog parfema, svaki brend. Pa onda sad one jeftine varijante i tako dalje. Tako da sad svi mirišu isto i okej. Ja mislim da je to dobro jer će ljudima što pre da se smuči, a što se pre smuči, onda će da uzmu da istražuju dalje. Okej je to, važno je te nešto zanimati. Opet kažem, da ne budeš onaj lik koji misli da su parfemi kao, ne znam, ono, u 14. veku, razumeš, da zamaskiraju neprijatne mirise. Nego da se nešto zainteresuje, a posle toga, eto, kad ukucaš reč parfem na YouTube-u, izađe ti kanal, recimo, Čovjek parfem, i onda skontaš, aha, postoji još nešto zainteresuje, i onda kreneš dalje. Koliko ljudi mi se javlja, recimo, to je zanimljivo. Kad sam krenuo te pratim, ja sam imao samo jedan parfem, sad imam preko 20-30. Skoro svako od moje publike, a ima ih na desetine hiljada, ima preko 20-30 parfema. Tako da je važno da te nešto zainteresuje, iako ja volim da se šalim i da zezam, i kao ljudi, prestanite više da nosite to i tako dalje, shvatam važnost toga, što ih više, odlično je zapravo, evo, promenit ću poruku, svi nosite kirke. Odlično. Nosite svi kirke. Svi nosite kirke. Svima će da nam se smuči što pre i onda ćemo da završimo sa time. Tako da... Tako je. E, ja to pozdravljam. Idemo na kratke reklame pa nastavljamo ovaj fantastičan razgovor. I evo nas, vratili smo se, da, osmijeh je od uva do uva, jer ja volim kad mi dođe neko još i na teme koje mene baš interesuju, pa tako Čovjek parfem sa mnom u studiju ovoga popodeva, ako ste se tek priključila, sigurno sam da niste, nego pratite ovaj razgovor od početka. Mi bi mogli da pričamo o parfemima za uvijek, činjenice, ali mislim da dolazimo do jednog još zanimljivijeg dijela, koje je možda i neki sastavni dio i tvojeg YouTube kanala na kraju dana, to je neko probanje, ajde da kažem. Dobro. Došli smo da probamo. Neko proba hranu, a mi smo došli da probamo parfeme. Pritom, ajde da pričamo realno, ova selekcija, reprezentacija koja nam se nalazi ovdje. A znaš kako, ne može jače. Od ovoga stvarno ima od Nirvane do Silvane ovdje trenutno na našem stolu. Apsolutno. I možemo da načnemo ovu temu. Ti si selektovao neke baš posebne stvari. Ovdje ima nekakvih sastava nevjerovatnih. Bi ove sastojke sve zajedno smućkali, mislim da bi Černobil se neki desio. Novi, šalu na stranu. Od čega bi mi mogli da krenemo kad je ova selekcija u pitanju? Ja, Anđela, hoću da krenem od mog omiljenog parfema. Pritom, u mojoj kolekciji se nalaze parfemi od 10 evra do 900 evra. I stvarno nemam problem da, znači, ja biram parfem ako je dobar. Stvarno mi nije važno koliko košta. Parfem od 10 evra može da bude dobar. E, to sam htjela da pitam, je stvarno taj odnos cijene i kvaliteta nužno ne mora da bude parfem skup da bi bio najjači? Ne mora. Zaista ne mora. Zato, mislim, opet, na mom kanalu, opet kažem, ja pričam o parfemima za koje smatram da su dobre. Nebitno je koliko košta, može i svako može da nađe dobar parfem. Znači, onaj koji hoće da daje 10 evra, onaj koji hoće da pukne Soma, svako može da uzme da nađe dobar parfem. Međutim, primetio sam nešto u mojoj publici jako interesantno, to su parfemi do 50 evra. To je neka granica gde, eto, nisi dao mnogo, a nisi dao ni previše malo i gledaš da izvučeš najviše što možeš iz te love. Moj omiljeni parfem u tom cenovnom rangu jeste ovaj ovde, koji ima jako interesantnu bočicu, zove se Celestial. Mnogo volim. Izvoli. Mnogo volim. E sad, ajde čujemo šta ćeš ti nama da kažeš. Na šta te asocira taj miris kada pomirišeš? Na Porto Montenegro. Iskreno, brate. Asocira me na skupo, asocira me na more, asocira me na skup hotel. Bravo, to sam hteo da čujem. To je miris koji kad sam ja prvi put pomirisao, ja sam bio u fazonu ovako neki opijat mora da miriše, jer ne mogu da prestanem da ga njuškam. E, za ljude koji su u potrazi za svežim parfemom, koji miriše skupo, koji je do 50 evra,
zove se Paris Corner Celestial. Eto, kao čisto informacije ljudi da mogu da testiraju. Jako specifično pakovanje zato što ima tog orla i tako dalje. On je inspirisan parfemom od 200 evra, a košta 50. Znači, to je sad, ajde kažemo, jedan novi deo tržišta gde mogu da se nađu parfemi koji su inspirisani skupljim parfemima. Ja trebam da mirišem na ovaj parfem, iskreno. Ali to je, vidiš, to je, ne možda prestaneš da ga njuškaš, je li tako? Ja sam imao takve reakcije kada ga nosim, tako da, eto, to je topra preporuka za one koji vole svež i unikatan parfem. Niko ne miriše ovako trenutno. Zato joj volim da preporučujem njega kao, ajde da iskočimo iz neke norme. Divno. To je preporuka i za mene sad, iskreno, mnogo mi se sviđa, tako da ja sam sad već ono ispozona, želim da mirišem ovako. Fantastično, to mi se dopada da čujem, zato što je to sad i moj omiljeni parfum. Sad ono što bih volio da ti dam da pomirišeš sledeće, jeste nešto malo čudnije. Molim te. S obzirom da je, ajde kažem, ovo ultimativno dopadljivo i lepo, imam ovdje parfum koji se zove Black Afghano. Pogledaj kakva je boja teče. Da. Pogledaj. Znači, to je jako retko da probaš parfem koji ima crnu tečnost. I šta se krije u ovoj tečnosti? Sad ću da ti kažem, ali prvo da njušneš, neću da ti poremetim percepciju. Dobro je, to sam htio da vidim da se mršti. Slobodno, budi iskrena. Umetnički je parfem u pitanju. Znači, umetnost je na prvom mestu, a pragmatičnost na drugom. Pokušavam da ukapiram šta je... Nije kao da mi smeta, ali mi smeta. Zbunjuje me. Slobodno budi iskrena. Ali vidi ovako. Miriše iskreno kao neka malo jeftinija kolonska voda meni. Zanimljiv komentar. Inače, zanimljivo za taj parfum je to što ima notu hašiša u sebi kao glavnu notu. Da, to mi je fascinantno. To je interesantno i meni, znaš kako mi miriše? Kao Vračarom kad se šetaš i zima onaj smog na Vračaru, kao neki slatki dim. Eto, tako miriše. Nijedna devojka mi nije pohvalila taj parfum. Teško ga je pohvaliti. Eto, evo, dokaz. Znači, da ne uzda kao svi su parfemi strava. Ali eto, za ljude koji se tripuju ovdje, imate jednu laganu dozu hašiša, pa možeš da budeš iz zona na što mirišeš, pa ja, brate, mirišem na hašiš. Eto ga. Tako da, eto ga, ali nisam stvarno, nisam iz fazona. Ali mi je dobar trip. Dobar je gaz da su od takvoga nečega napravili parfem. Za sam kraj ću sačuvati parfem koji ćeš imati priliku da probaš prva, neću sada, vidi kako je sijaju oči, znači nevjerovatno. U pitanju jeste i parfem koji je, mislim, da trenutno je jedini na Balkanu, donao mi ortak iz Omana, pošto je, eto, ovo je prvo što je jako skupo, drugo što je jako retko, od brenda Moaž, ali ajde da se dotaknemo još nekih zanimljivih parfema pre toga. Kada govorimo o mirisu luksuza, recimo, ono što sam primijetio da muškarci vole i da devojke vole jeste da mirišu skupo. Ovo je parfem koji meni miriše kao... kao da si izašao iz Porschea u nekoj beloj otkopčanoj košulji. Znači, miriše na luksuz, na sreću. Ne znam, evo, šta bi mi ti rekla? Neću ti koje su note u njemu, ali... Ovo mi miriše na lika koji ima agenciju za nekretnine. Iskreno. Odlično, odlično. I nosi ono odijelo, ali raskopčana mu je košulja. Onako, pušten je lik i otvoren je za akciju, tipa da ti da pasoš i da te povede neđe, ali je svjež, on je čist. I skup. Neverovatno, recimo šta su uspeli da naprave od citrusnog parfema koji je puderast i miriše na more. Parfem se zove Uden. To je nešto sam skoro kupio i oduševljen sa njim. To je overdose, stvarno. Želeo sam da dobijem tvoju reakciju trenutno. Eto, a to je recimo parfem u rangu... Sviđa mi se ovaj moment, prvi mah je citrusni, a onda ti samo ova krema malo pljosne. Puderast, da. I bude ti ono kao... Dajmo malo na luksuzu ta kremica, složit ćeš se. Ja ti kažem, čovjek drži firme nekakve. I fura overdose. Imamo pomamu sa jednim parfemom na našim prostorima kog nisi spomenula, a verujem da je poprilično popularan kao i ovaj ovde zlatni od koga bežimo, a to jeste Mancera Reto Bako. Kako mi je, zaboravila sam, da. Eto vidiš, to je recimo sad trenutno, ajde kažemo za muškarce novi Van Milion, u smislu koliko je popularan i koliko se mnogo nosi i koliko je jak. E sad, moja preporuka jeste, isto, ko voli slatko i jako, da utraje do sutradan. To je recimo ovaj parfum. Ovdje zove se Tonka Cola. I sad, hajde čujemo šta ćeš ti da kažeš, pošto je jako specifičan miris, nije tipično. U parfumu jako dugo traje. Dopada ti se? Na meni ne. Ali ovako prvi mah nije kada mi se dopada. Ima mi malo notu, pazi, skupije. Dobro.
osjećam kao neki cimet odjednom, neki nalet, kao da je cimet nešto. Kao da je neki osvježivač vazduha, ali Zara Home. Kao da su uzeli gumene Haribo bombonice od Coca-Cola i napravili parfem od toga. Od Coca-Cola jeste! A eto, vidiš, ubola je cimet. Znači, mnogo mi je kao neki, ono, više bi ga prsnula kući da mi miriše kući ili WC, kapiram, na ovo, nego kapiram. Da ga stavim na sebe. Više ti je iskustvo nego miris. Kada se stavi na kožu, vrlo interesantan, ali ovako sasvim prihvatam komentar. Iskreno. Opet, skupo, respekt. Lijepo, ali na mateng. E sad, možemo se dotaknemo ovog parfema. Ja sam ti spomenuo pre emisije, ali nisi ga, ne znam da si ga pomirisala. Nisam. U pitanju jeste parfem koji se sa prevodom na italijanski, sa italijanskog zove tvrdo. I ovako treba da... Duro, samo duro volimo. treba da miriše, mislim, brend je to pisao kao miris grudi muškarca nakon intimnog odnosa. Da, maljavih muških grudi nakon intimnog odnosa. Zanimljiv parfem, ajde čujemo šta ćeš ti da kažeš. Da li možeš da zamisliš to? Legendo, da njemu ovako grudi mirišu, ja bi ležala na te grudi cijeli. Fantastično. Evo, ljudi... Miriše kao da me ćera da imaš nagon neki. Svatak. Parfem može to da uradi. Upalite. Ima taj... Tražite da ovo uradiš. A opet ima neki kao miris kože, što je stvarno interesantno. Jeste. Znači ima notu kože, ima notu začina, više začina odjednom i notu drveta. Vrlo jednostavno. Ima samo tri note. Viš šta mogu tri note da kada se lepo ublenduju? Kad su komplementarne, da. Šta može da se desi? Lijepo. Tako da, eto, jedan... Miris muški grudi, approved. Duro. Samo tvrdo. Dobro. E sad, ajmo da probamo ovaj parfum. Zašto hoću da spomenem ovaj parfum? Ovo je recimo za ljude koji rade u kancelariji ili koje, eto, sad, ne žele nužno da izazivaju jestive komentare ili neke nagone, ali s druge strane, da mirišu prijatno. Ono što je zanimljivo za njega, ja sam dobio komentar da ovako miriše muškarac koga žene vole. Znači, neko koje bi se nabacivali muškarcu, nego koje ga vole. Ajde čujemo šta ćeš ti da kažeš. Doduše, mislim da mora ipak na koži, pošto je jako specifičan, slobodno jač, samo tvrdo. Vrlo jednostavan parfum, ima također tri note. Ajde kažemo šta ćeš ti, to je da čujemo šta ćeš ti da nam kažeš. Parfum koji definitivno je taj koji te kao vječno posjeća na nekoga. Dobro. Ima mi tu jačinu. Ali kao ne bi ga nikad, ne bi mladog čovjeka mogla da zamislim da miriše na njega. Drveni pudarasti parfum je u pitanju. Veoma svježe i muški. Testosteron ima moment ovdje, znači muškarac se pojavio. Preporučujem muškarcima kada biraju sveži parfum za kancelariju i tako dalje, ali opet znači dobiju komentar da lepo miriše. I nije nepristojan. Tako je. Eto, to je glavni razlog što sam ga spomenuo, jer uglavnom su ovi, videla si sama parfemi sa nekim... Mnogo je svježi, prijatan i tipa stvarno... Kad tipa da dođeš preko dana muškarcu i da ga zagrliš i ima ovaj parfem, osjetit ćeš, što dobro mirišeš. Uvek, nijednom se nije desilo, čak sam i na nekim televizijama kad sam gostovao stavljao njega, to je taj komentar, studio namiriše ceo, Viktore, fantastično mirišeš, koji ti je parfem i tako dalje. To jeste upravo taj, opet, nenametljiv je, a izuzetno prijatan i lep. E sad, ono što možemo da probamo sljedeće, nećemo još mnogo s obzirom da ti polako već zamaram nos. Da, moramo dalje, ali svakako... Da, pa... Daj nešto, šta je ovaj tu? Da, to me interesuje. Ovo je recimo miris koji bih ja preporučio devici, pošto si mi spomenula kakve parfeme voliš pre nego što sam došao u emisiju. A to su uglavnom karakterni parfemi, znači za karakterne devojke, nisu njanjave, nego za one koji znaju šta hoće i tako dalje. U pitanju jeste Club de Nuit Imperial, tako se zove parfem, ima i vrlo karakterističnu bočicu. I izuzetno je postojan. Sad ne znam da li imaš mesta na koži, ja bih ti preporučio da staviš to na kožu. Opet inspirit... Ne, da tr... E, odlično. Odlično, super. Ne, odlično što si potrljala koju... Da, odlično da podsjetimo ljude. Znači, da se ne nanosi parfum na unutrašnju stranu zgloba, nosimo sad, jel imaš sad? Nemaš sad. Nećeš imati sad, ali kad budeš sela sad, ovako naslonit ćeš ruku na sto, na ovo, ovako na naslon, ima da skineš parfum. Znači, gdje ga prskamo tu? Gledaj, vidi koliko tu imaš vena. Znači, slobodno možeš tu, nikako ga nećeš skidati s te strane, tako da, znači, i bez utrljavanja. Znaš koji parfemi se utrljavaju? Oni koji su ulja.
parfemska bili, što su naše babe i mame imale ta parfemska ulja, pa sad ti moraš staviš tako ulje, tu stvarno moralo tako, staviš ulje, pa utrljaš, pa onda ovako, pa ovako. Mnogo mi se sviđa ovaj parfem, zato što ima pudarasti moment, a opet sam čista, kao da sam nanijela neku kosili, onu kupku, ali kao jako je intenzivna. Anđela, i ja... Sviđa mi se što se mijenja. Kada osjetim, mijenja se dosta, kada osjetim parfem na ženi, ja mislim, eto, to dođe mi da je pojedem. Toliko je, pazi, pre svega je, recimo, većina ženskih parfema su cvetni. Mnogo je cvetni, mnogo je seksi, baš je seksi. Ali ovo je prvo jestiv, kao neka torta, pa onda se okrene na cveće. Ma, fanta. I vidi, ako ti dodirne kosu, kako miriše dobro. Ima da traje, slobodno se naprskaj. Kako miriše dobro. Ima da traje beskonačno. Beskonačno, kad kažem to, mislim sigurno da 24 časa. A uopšte nije skup. Mnogo je dobar. Eto. Mnogo je dobar, ovo mi se baš sviđa. A vidiš, znači, to mi se dopalo što si tako reagovala, s obzirom da sam naslepo uzeo da preporučim. I očigledno si provalio, pročitao si me. Čovek parfem. Ele. Ne, ne, molim te, prija muaža, molim te, daj ovu bočicu tu. To. Od čega je to sačinjeno? Ovo ti je sada najozbiljnije parfemsko iskustvo, Anđela, koje imaš u životu. Čekaj, se pripremim. Ovo je jedan od retkih parfema koji može trenutno da se proba trenutno kod nas. Ja sam ga jedva našao u inostranstvu, u Srbiji ne može da se kupi. U pitanju jeste najkontroverzni parfem na svetu. U pitanju je, ako ćemo sad baš na francuskom da budemo ko na dvoru, Secretion Magnifique, odnosno veličanstveni zlučevine kada bismo ga preveli na srpski jezik. Ovi ljudi su 2006. godine napravili parfem samo da dokažu da je to moguće. A ovaj parfem miriše na znoj, na krv, na mleko i na spermu. Eto ti. Znači, ovo je najšokantniji parfem. Vidi, da li je nosiv? Nije nosiv. Ali da li ćeš se oduševiti kada ga probaš? Ja verujem da da. Imaćeš jaku reakciju, sigurno. E sad, ne znam da li kad bismo mogli nekako da prsnemo. Ne, mislim da nije. Ako se prsne jednom, ceo studij ima da pobegne, ima da nam kamerman i odu. Tako da bolje... Nemoj, molim te. Prsni ako hoćeš u čep i to je to. Ali samo vodi računa ako ti dodirne kožu, to je to. Sada će ti mirisati pudarasto prvih 10 sekundi. Čak možda bude i okej. Međutim, kako vreme poče da prolazi, tako... bude sve gore i gore. Šta kažeš, Anđela? Šta si prvo osetila od izlučevina? Krv. To je... I to ti tjerate... Skupila mi se pljuvačka, ali bukvalno mi se skupila pljuvačka. Odlično. E sad, znači to nije parfem koji se nosi. Čekaj, zašto služi, molim te? To je parfem da kao neka avangardna umetnost, da imaš kuće, da ti stoji i kad ti dođu gosti, da se pohvališ. I da ti kažeš. Evo vidite ljudi šta imam, da malo tako naprave facu kod ti i da idu dalje. Hvala ti na ovom iskustvu, evo i ovo sam doživjela. No, jako je, koliko je krv samo jaka. Ne znam, pomiriši ga sada kad je prošlo 20 sekundi, sada je još gore. Znači, kako ide vreme, zaista je... Malo je gradski prevoz. Odlično. Dobro. Ajmo sada da operemo nos sa kirketom, šalim se. Nemoj, moli, taj benzin da operemo, razumiješ ono. Još benzin pa ćemo na glavnog, na uži. Može, može. Znači, imamo parfem koji opet ne može da se nađe u Srbiji. Zove se Petroleum i parfem miriše na benzin. Ti ne znaš koliko ja volim. Ja na benzinsku pumpu kad prođem, ja bi stojala dva dana tamo. To je razlog zašto sam ga uzeo isključivo. To je parfem od mene za mene. Niko mi neće pohvaliti taj parfem, siguran sam. Ali ja kada stavim taj parfem... Moćan je. Meni je moćan. E, ti miriše malo na obućara. Da. Znači, ima neki mali, nešto malo u sebi, ali ima i taj benzin. Na ono isto crno što čistiš. Pa i malin, pa to je to. Da, to je to. Ali dobro iskustvo, ovo nije dobro iskustvo. Pokaži publici tečnost, znači na drugoj strani. Pogledajte koliko je to koncentrovano. Pogledajte to. Jeste, ko je? Aha, tu si. Pogledajte koliko je to koncentrovano, koliko je boja jaka. To znači, kada što je jači parfem, i to recimo preporučujem publici, recimo taj parfem, takođe i ovaj parfem,
kada vidite da imaju ovakvu boju tečnosti. Olimpeja ima ovakvu sličnu boju. Olimpeja ima, da, kada malo odstoji. U početku bude providna, kada se koristi, onda promeni boju tečnosti. Ne preporučujem da se stavlja parfem na odeću. Recimo, to je tema. Ako bi ti stavila sad petroleum na tvoju košuljicu, ćao, možda baciš. Apsolutno. Tako da, ovako, jake boje parfema preporučujem da se stavlja isključivo na kožu, dok kad su neki parfemi, ajde da kažemo, uslovno rečeno providni, kao recimo ovaj Dior Homme, recimo to bi moglo da staviš na odeću bez problema. E sad, jesi spremna? Jesam. Evo ovako. Ovo je sigurno na domaćim prostorima ekskluziva. U pitanju jeste Amouage Jubilation 40. Povodom 25 godina postojanja ovog kraljevskog brenda iz Omana, oni su napravili Jubilation 25. Oh my God! Ovo je najkoncentrovanija verzija tog parfema, ko što se vidi po ovom ovde pečatu. Anđela, izvoli, testiraj. Ovoj parfem košta 500 evra. Da vidimo šta će... Da li vredi? Ljudi, je li vredi dati 500 evra za parfem? Ajde ti nama reci. Znači, ima notu tamjana, notu smole, eto. I posled nek mi kaže neko kad preporučuje na YouTube kanalu da ne vredi dati parfem. Ali ne može svako da miriše na ovo. Ne može svako... Pogledajte koliko je to ulje. On je kao neko, izvini što sam prsnula sebi. Ne, treba, slobodno. Parfem od 500 eura, ali ja sam umrala. To će ti biti 10 dinara, ne, 100 dinara. Tamjan, ide smola i kao da je na nekoj uljanoj bazi. Kao da si došao u... Daj din kako ti stoji. Ma ne parfem. Moraš da mi kažeš kako mi stoji. Znači, ova se udala za nekog milionera. Ja sam rođena za ovo, znači... Razumeš, tako miriše. Jesam. Ao, kako miriše. I pritom imam i tačno onu najomiljeniju notu koju Amouage ima. Nije ni muški, ni ženski. Nije. Samo je za jaku, temperamentnu osobu koja voli skupo. Tako je. Ali ne skupo u smislu materijalnog da sad pati od toga, nego je skupa i da obuče 5 dinara haljinu na sebe. Ona je skupa, ona može to da iznese. Odlično. Odličan opis. Dopada mi se. Što volim ovako kad neko uzmišljeno ocenjuje parfeme. Tako da... Predivno. Vrlo zahvalno čuti tvoje komentare na sve ove parfeme. Volim kada devojka kad ocenjuje parfeme je temperamentna, ne suzdržava emocije, nego pušta sve iz sebe, tako da... Jesi zadovoljna mojim komentarisanjem? Iskreno, skoro si korektna. Ja mislim da u nekom trenutku ćemo ponoviti ovo, samo sa drugim parfemima i još šokantnijim. Hoćemo, još šokantnije i još luđe. Hvala ti puno što si bio moj gost danas i ajde za kraj samo da kažemo ljudima, svakako Instagram i YouTube, Čovek parfem. Koliko je najbolje, to je moje pitanje za kraj jer moramo na reklame da idemo dalje, koliko je najbolje prsnuti se kad se prskaš? Zavisi od parfema. Moja preporuka jeste, znači čak i sa najjačim parfemima kao ove što smo sada imali ovde. Od 500 eura? Pa recimo, znači do 5 puta. Ja sam uvek za više nego za manje. Ukratko ću reći zašto. Zato što kada staviš manje 2-3 spreja parfema, niko te ne osjeti, ti si te 2-3 spreja bacio. Stavi ga ko muško, iako si žensko. Znači, 1-2-3, 1-2-3, 1-2... Jedan pozadi i onda piči napolje. To je moja preporuka. A eto, ako su jači parfemi, onda malo smanji. Ako su slabi, udri još jači. I eto, od ovih parfema, kad bi birao savršeni parfem za mene, sad kad si mi upoznao i kad sam komentarisala, koji bi to bio parfem? Pa definitivno jeste ovaj. Evo, ovdje opet ti kažem, znači, kada sam gledao svoju kolekciju, to bi bio Club de Nuit Imperial. Opet, za svaku temperamentnu ženu koja voli jak parfem i koja nije njanjava, Club de Nuit Imperial. Hvala ti puno, mnogo sam srećna i vidimo se mi opet, sigurno sam. Zadovoljstvo. Zadovoljstvo je moje, idemo na reklame.